Supervizor Agencije za licenciranje stečajnih upravnika Mirjana Glojer je krajem maja podnela izveštaj o nadzoru nad radom Šandora Šomođija, stečajnog upravnika Agrokombinata od 2004. Između ostalog, u izveštaju se navodi da je Šomođi imenovao komisiju koja nije evidentirala i procenila svu imovinu preduzeća, kao i da nije opisao stanje započetih aktivnosti tokom reorganizacije i postignute mere. Šomođi je takođe prekršio etički kodeks budući da je kao poverilac imao potraživanje prema Agrokombinatu u iznosu od 76.000 dinara, pa samim tim nije ni mogao biti imenovan za stečajnog upravnika zbog sukoba interesa. U Šomođijev rad se nije mogao izvršiti ni potpuni uvid budući da agenciji nije dostavio određene ugovore kao ni dokaze da je za pojedine poslove imao saglasnost odbora poverilaca. Tokom prodaje pokretne i nepokretne imovine preduzeća nije izrađena prodajna dokumentacija, a nije ni obezbeđen jednak pristup informacijama za potencijalne kupce. Šomođi nije čak ni dostavio svu dokumentaciju koju je nedavno od njega tražio supervizor, čime supervizoru nije omogućio da stekne potpun uvid u njegov rad. Supervizor je zbog svega ovoga predložio pokretanje disciplinskog postupka protiv navedenog stečajnog upravnika. U Udruženju građana Solidarnost smatraju da disciplinske mere nisu dovoljne, već da je potrebno da se o ovim događajima u Agrokombinatu sazna puna istina, kao i da se odgovorni kazne. Građani Subotice znaju mnogo šta se dešavalo u stečajima, to su bile do sada priče, međutim, zahvaljujući upornosti i Udruženja građana Subotice Solidarnost, njihovim članovima, malim akcionarima, odboru poverilaca i tako dalje, jednostavno se došlo do jednog obimnog izveštaja o super reviziji rada stečajnog upravnika, na šta su mnogi radnici Agrokombinata do sada imale primedbe i potvrdilo se, te primedbe se potvrdile, da se kršili zakoni, da gospodin Šomođi nije mogao biti stečajni upravnik jer je imao potraživanja prema Agrokombinatu, znači radi se o sukobu interesa. Zatim, kad se radi o prodaji imovine na oglasu, on je prodavao i ono što nije bilo oglašeno, znači niz zakona je tu kršeno i po nama ne može to proći samo sa opomenom ili novčanom kaznom stečajnog upravnika, nego Udruženje građana Subotice Solidarnost podnijet će krivičnu prijavu protiv takvog bahatog odnosa i ponašanja, znači jednostavno prema imovini radnika i države Srbije. Iz izveštaja se vidi i to je u stvari suština korupcije. Duboko je ugrađeno u naš sistem, političke partije, vlasti, opštinske i druge su ovde uključene, involvirane u čitav ovaj proces i to ne može više da se dozvoli i više da se dešava. Znači, mnoge stvari, tu se radi u stvari o milionima evra, tu se treba preispitati rad u Privrednom sudu, kako su radili, zatim šta rade tužioci, šta radi policija, znači mnogi su znali o ovome, a ništa nije preduzeto.